Pozdrav drugari! Evo nešto što nisam radio jedno duže vreme. Ovo su rat kapne od Peugeot 407. Skinuta je prethodna farba sa njih, onda su obrušene lepo i 2 puta su ofarbane. E sad, ostalo je ovo gde su ovo su imitacija šrafova, taj deo da se malo, da se to očisti, da bude, da ima tu imitaciju metalik boje, kao što je ovde i ništa više. Ali evo, hteo sam da vam pokažem da vidite kako to izgleda kada ja radim, jer ja volim farbanje, umem jako lepo i da farbam i da uskladim boje, sve šta i kako treba. Čisto da vidite. Ako nekome treba ovako nešto, nije nikakav problem. S druge strane da vas podsjetim, imate na YouTube-u u donjim albumima, odnosno u donjim video snimcima, oprostite, prebacio sam se na Facebook, imate kako radim, kako poliram felne. Pa pogledajte, to su među prvim snimcima, znači skroz dole. Eto, čisto jedna informacija više za vas. Ako nekome, kažem, treba ovako nešto, vrlo rado. Toliko za sada. Prijetno i pozdrav od Milana Impe. Svako dobro.